Dobar dan i dobrodošli, moje ime Petar Vasić. Dobrodošli u Letelicu Vasić Medije, vaš kult lider vam se obraća. Danas pričamo o tome kako da budete originalni. Originalnost je vrlo jedna zeznuta stvar. Zašto? Zato što jednostavno većina stvari koje znamo smo u stvari negde pročitali. Neki pametni ljudi su se trudili da razmišljaju dosta o tome i jednostavno mi smo se naučili kroz naš život, kroz knjige, neko nam je nešto rekao i mi jednostavno sve što radimo, sve što pričamo, mislim većinu stvari nisu naše stvari, su nečije druge. Ali postoji jedna stvar, da kažemo tih nekih 5%, ono što mi kažemo i to tačno osetite tada da je u stvari vaše. Je direktno neki produkt nekog vašeg iskustva, nekog vašeg razmišljenja. Meni dosta ljudi kaže, pa dobro ti pričaš ono što priča Jung. Da, fucking mislim, jeste. Ili ti dosta pričaš ono što priča Gary, ili što priča Peterson. To je istina, mislim, zato što čitam te knjige, mislim da je to the shit, mislim da su pravo, ali opet ne mogu da kažem da su moje stvari, ali mogu da kažem da su zaslužene, da sam ja to skapirao stvarno, da sam osetio. Znaš, to bi bilo recimo ako, kada bi ja rekao, ok, a sada kako da postanete milijarderi? I sad kada pričam, mislim, znaš kao, ne mogu, nemam pravo na to, zato što ja nisam milijarder, iako sam pročitao dosta knjiga i o Bill Gatesu, i Elon Musku, i o ne znam nija kome sve, znaš kao, stvarno, ja ne znam to, nisam zaslužio, nije moje. Ali znaš kao, kada ne znam, Jung priča o snovima i onda počneš da analiziraš snove i počneš ti da se baviš time i počneš da shvataš da jeste tu nešto i onda počneš da razumeš šta je nešto, ok, to je onda već tvoje znanje. I originalnost u stvari, mislim, trebali bi da se trudimo da što više pričamo onoga što je naše, što je stvarno neke ideje koje su izašle iz nas, što su autentično naše. Jer opet sa druge strane nam je dosta teško to da kažemo i teško da, pogotovo u javnosti kažemo tako nešto, jer, znaš, kada ti neko poklopi neku stvar koju je rekao Jung, ti kažeš, motherfuckeru, to je rekao Jung, a šta ćeš, ne možeš ništa da kažeš, ko si ti da protivurečiš Jung. A ako kažeš ono kao ti, onda si vrlo ranjiv i ako ti neko to napadne, ti si ono kao, fuck, možda nije u pravu. Mada, ako znaš da si u pravu, jesi to prošao, je to izašlo iz tebe, je to neka tvoja istina koju si skapirao i dobro razmislio o njoj, to onda postaje originalna tvoja misao i postaješ ti original. Mislim, znaš, imaš ono kao, budi original, svi drugi su zauzeti sve, to je užasno, stvarno teško, pogotovo kad si mlađi. Znaš, mislim, kad si mlađi, stvarno ništa ne znaš, nije ti se ništa toliko ni desilo. Znaš, recimo, zato ja dosta pričam o društvenim mrežama. Znaš, svi kažu, da, ali kao, ti dosta pričaš stvari koje je Gary Vaynerchuk pričao. Da, ali sam ja toliko stvari prošao na društvenim mrežama, ja se jednostavno toliko godina bavim ovim, da, to je istina. Mislim, i razumem tačno u detalj zašto je to istina i on je došao do istih zaključaka. Mislim, znači, dosta stvari sam ja prvi rekao, što je vrlo, ali imam čak i dokaze, pa je posle toga on zaključio. Mislim, isto tako mislim i za Junga, kao neke stvari sam ja istripao i onda pročitaš kao, fuck, jebote, to je stvarno to i vidiš potvrdu u tome. To dolazi zato što si malo stariji, zato što si dosta dugo jednostavno na planeti. I zašto još, mislim, kako možete da dođete do toga je tako što razmišljate, bukvalno razmišljate o svom tom znanju koje imate, ne blesavo da ga reproducirate i pričate nešto, na tom blogu piše, u stvari pročitao sam, u stvari se praviš pametan, u stvari nije ni tvoje znanje, nego da uzmeš i možda prođeš stvarno kroz to, empirijski dokažeš sam sebi, i onda daš neko svoje razmišljenje o tome i možda shvatiš i nešto više. Mislim, to su isto normalni ljudi kao i mi, mislim, samo su imali vremena da uzmu i da razmisle o tome. Znaš, kao, Jung je verovatno sedeo, znaš, kad nije bilo Instagrama i toga i sedeo, znaš, kao imao je dosta vremena i da razmisli o tome. Mislim, njegov učitelj je bio Freud. Dosta ideja je Freudovog, samo on sedeo i nadgradio i dokazao sam sebi i prošao kroz to i razmišljao o tome i onda postao autentičan.
I tako postaješ autentičan. Mislim, ne možeš da postaneš autentičan tako što imaš drugačiji logotip ili ne znam šta god. Znaš, postaješ autentičan zato što su to tvoje razmišljenja. Si ti prisutan, što kaže Peterson u konverzaciji. Ali kada se sve to složi u tebi, kada prođeš i imaš neko iskustvo, tu se rađa autentičnost. I tu se rađa autentična ideja i ti na osnovu toga si to što jesi. Ali svako od nas je fucking, znaš, svako od nas je unik. Da, znači svako od nas ima toliko kroz svoj život nekih različitih informacija i događaja koje mu se desile, koje su u stvari izgradile da je stvarno bitno šta misli i bitan je point of view. I mislim da u ovo moderno vreme samo imamo dosta malo vremena za razmišljanje, odnosno mi ne uzimamo vreme za razmišljanje, mislim da je užasno bitno, ako hoćete da budete autentični. I druga stvar, znaš kao, tebi se desi samo tvoj jedan život, znaš kao i samo tvoja jedna perspektiva. Drugi ljudi žive svoje živote i sad zamislite milione ljudi koji žive sve nešto, znaš, svi po nešto znaju, znaš kao. Naravno da ti ne možeš sve to da znaš, a dobro je da čuješ sve te ostale ljude i da ti daju taj input, ali ne da blesavo reprodukuješ i da ni ne znaš šta je to. Što vidim kod ovih, znaš, kao mlad, klijent 25 godina life coach, suludo je, stvarno je suludo, mislim, šta je njemu moglo da se desi, zato mu i ne verujem, zato nije autentičan, Znaš, kao, ja mogu da pričam to, kako je da živiš u inostranstvu, kako je da vodiš agenciju, kako je da vodiš klijente, kako da na Instagramu ovo, kako TikTok. Znaš, kao, meni nije palo na pamet da pričam ništa o TikToku dok nisam stvarno došao do ne znam ja, koliko, 20-30 hiljada pratilaca. Isto tako i ljudi koji kao, TikTok je sranje, čekaj, jesi uopšte otvorio, jel imaš aplikaciju? Što se zezu u onom klipu, nema aplikaciju, nemaš aplikaciju i ti pričaš nešto šta je i kako je. Vrlo problematično i zato, znaš, kao neko tvoje znanje je vrlo bitno prvo da jeste tvoje znanje, zato što nisi samo pročitao. Imao sam prijateljice u Sloveniji, mislim prijateljice zato što na mom fakultetu je većina bila žena. I sve što kao, naučili su se i skripte, dobili su ocenu i to je bilo to. To one čak ni nisu imali to znanje. Znači, to znanje koje dobiješ, onda ga implementiraš, onda ga dokažeš, onda ga nadogradiš, onda džemuješ sa njim i onda je to to. Onda je stvarno to. I vidjet ćete kada, i svi mi vrlo dobro znamo, kada hoćeš se napraviš pametan u društvu, pa kao, znaš, kažeš nešto što si pročitao, pa nećeš da kažeš da u stvari nije tvoje, znaš, hoćeš da budeš pametan, jednostavno. Svi mi vrlo dobro znamo, kada to krenemo da pričamo, neko nelagođe, ali kada je tvoje znanje, onda možeš da pričaš uzduž i popreko i kako si došao do njega i zašto si došao do njega i bateri low. Ok. Ovo je sa snimano, pošto Ivana nije tu i dalje se sam snimam, tako da ne. Ok. Druga stvar, mislim da je želim da prvo lajkujete ovaj klip ako vam se ovo do sada svidjelo, to je prva stvar. Druga stvar, subscribeujte se ako kojim slučajem niste. I treća stvar, obavezno stavite komentar. Koliko procenata u vašem životu vi mislite da reproducirate samo tuđe misli i tuđe ideje? Koliko procenata? Predlažem da možda stanete danas i gledate sebe šta pričate. I vrlo vidjet ćete da je to veliki procent. Mislim, ja to pričam zato što ja to radim, ali se trudim. Zato ja ne pričam o sportu, o politici, o ovome, ali to što znam. Ok, druga stvar, ko prati moj Instagram, ako ne pratite @PetarVasić, možda ste vidjeli da sam ovo dobio. Ovo, znači, bilo je zapakovano u ovu foliju koju sam ja sad skužao, ovako dolazim gajbi i ovako pogledam i u štoku uglavljeno ovako malo parčenice, ovako trougao. Evo gledam, šta? Izadim ovako iz štoka, dođem, rekao, ko zna, pošto ovdje se narkoman iskupljenja, nema pojma, rekao, možda neka droga, možda pitam. Ako sad otvaram i unutra zgužavano ovo. I pritom zgužavano je tako, mislim zgužavano nije, nego je lepo savijeno tako na trougliće, sad ja ne znam tačno, ali i sad se vidi da se tu sve trougliće. Ja otvorim i tu na nekom očigledno arapskom jeziku pišu neka ludila. Sad ja sam uzeo, telefon uzeo. Google Glass, znači skinuo sam aplikaciju Google Glass, pošto može da se samo prisloni i da on ti direktno Google Translate opali i tu su neki džibriši, bog, devil, svašta.
ja sam počeo to da googlam šta je, to su neki hadžini zapisi. Ako znate nešto o tome, molim vas napišite obavezno dole u komentaru, jer me fucking stvarno zanima. Neki hadžini, ne znam kako se zove, zapisi. Da li neko baca spelove na mene, da li nešto, ima par varijanti, da se vratiš staroj devojci, da zavoliš ovu, da ti loše nešto čini, znači pun kurac ludila. Ja sam počeo da razmišljam, mislim, naravno svaki, koji ima iole common sense bi zaključio, ok, to ne radi. Mislim, sad će to da, pa niti ne znam šta je, sad treba da odredim, mislim. Parče papirića, u foliji. Suludo. Ja sam počeo da razmišljam pošto sam krenuo da čitam šta je to, kako to, ujebate. Sad imam neku informaciju, šta misliš, možda ću sada, možda će to da radi. Ja sam samo se setio priče o tome kako rade kasina. Ako ne zna kako rade kasina i igre na sreću, neka premota ima, to je, ne znam koji je klip, 130 i tako nešto. Fore ovo, od tog trenutka sam počeo samo da gledam, da li će nešto da mi se loše desi. I ako mi se nešto bude loše desilo, reći, jebate ovo delo. A možda, mislim, da ti se, pošto ne znam da li je za dobru stvar ili za lošu stvar, možda će kada se dobra stvar desi, kažeš, to je sigurno to. Tako da tvoj mozak, u stvari sad hoće da opravda ovo i traži sada paterne. I što je najluđe, tako funkcioniše nagradne igre. Znači, nagradne igre, odnosno ti kada kupiš loto, ti se faktički sećaš samo trenutka kada si dobio nešto. Dobio sam peticu, dobio sam četvorku, a ne vidiš, a ono kada ne dobiš, samo pocepaš listić i više ne razmišljaš o tome. Tako da, kada pogledaš unazad, kažeš, brate, ja sam 5 puta dobio ovo, sad je to funkcioniše, bla, i nekako opravdavaš to. Isto tako sam sebe uhvatio kako polako, podsvesno pokušam da opravdavam ovaj džiliš. Bežno da je. Ali za svaki slučaj ću da poslušam nekog ludaka na YouTube-u koji je rekao da to se treba da se savije, da se stavi u vodu, potopi se 5 dana, ono ispliva, onda ga nešto zakopaš, spališ, ne znam, odradit ću to. Zato što sam idijat, očigledno. Fuck je ne. Vrlo mi je čudno, by the way, da snijem klipove bez ekipe. Što je vrlo čudno da pričam sam. Na početku sam snimao klipove sam, ja se navikam, onda bi pričao, ali sad je okej. Da li je okej? Jeste. Da li smo se već navikli? Naravno da jesmo. Da li će biti bolje svaki put? Već je bolje. Okej, originalne ideje. To je bilo to od mene za danas. Kosmonauti moji, držite se. Covid još nije prošao. Da li je uopšte postojao? Ne znamo. Ali ovo u Americi je pa kao ovo, ja ne znam šta. Ja iskreno, to ću da napravim klip možda sutra, jer mislim da je ovo sve jedna velika destabilizacija na globalnom nivou, ali to ćemo pričamo sutra, dragi gledalci, prijatelji, kosmonauti. Vidimo se sledeći put i ljubi vas Čika Pera.